Tu sam, u dalekom pogledu, gde spajaju se naše nade i sve nagomilane patnje naših promašenih dodira. Morale su ojačati. Nema lepih stvari koje bi nam rekle: sada smo spokojni do kraja, zato što u nama sve kruži i sve nas vraća početku, kao da taj ponovni pokret treba da pokaže sve greške naših koraka. Ti i ja znamo, onaj prvi je najvažniji i otresena prašina sa cipele nema prevelikog značaja, jer prah koji pada sa neba uvek je uporniji od svih nas. Mogao sam ti pokloniti sve pesme, ali počinjem da razumem. Poezijom pesnici prihvataju nerazumevanje najbližih i padaju usamljeni, kao ona kometa što zasija od konačne bliskosti sa nečim otužno i razumljivo. U vremenu dok sam pisao, slušao sam druge kako njihova reč prodire poput krika gavrana koji je potamneo noć, osjećajući svu hladnoću svoga perja prenetu na nezaspalog čoveka. I ta jeza morala je biti drugačija od tvojih skrajnutih pogleda, a njihov papir nije bio ništa tamniji od tvog pudera, niti različitiji, da se ne bi uvidjeli svi prikriveni crvi koji kao užasan humor stoje na zdravom tkivu i umiru gladni u morbidnom nestašluku. Tu sam i to ne možemo izmeniti. Prvi susret je taj koji daruje traumatska osjećanja. Ljubav nije definisana ni približno, a sklonost čoveka da sve ulepša dovela nas je do toga da zrelost nije više odlika odraslih u ovom svetu šarenih maski. Pigment oka po boji govora mutira i kada bih bilo šta rekao, to bi bio iscrpan tekst samoobmanjivanja za nas koji se ogledamo u ogledalu sopstvenog odbleska. Šta vidjeti onda? Do kap koja se sliva sa okropljenog stakla i nestaje u tragu mrlja i haosa, složene putanje kretanja, ali ti trenuci klizanja po glatkoj površini iluzije imali su dobre dane priča i razumljivih govora, kao ono malo sunca što je u bunaru palo, tek toliko da se voda zacakli i daruje srazmernu svežinu svetu u ove lude godine, da to bude ono što puni albume blagim fotografijama za mirne i nemoćne sate listanja. Tu sam i to saznanje je otežavajuća okolnost. U poraznim minutima ne postoji samo svest o otrežnjenju. Tvoj lik mora biti uvek na svetlijoj strani, ma koliko noć dugo trajala, ma koliko bila duža od veka. I to je ono najobeshrabrujuće što vodi ka udaljenosti, kako bih u momentima samoće spoznao sva pogrešna skretanja, a to ne menja suštinu bezbojnih laži. Sve osmehe koje smo prihvatali u našim očima nismo podjednako razumeli i one neutemeljene nade sa kojima se naš unutrašnji glas poigrao stvarale bi ruine, a tebe ipak ne bih mogao da nazovem ni osmehom, ni varkom. Ti si ono što moj otac u časovima katehizma naziva iskušenjem. Baš onoliko na koje umem često da padnem nerazuman samom sebi. Ponekad ta bliskost slična je Dostojevskivim junacima. Bunilo, strah, potraga do samootrežnjenja ne daje uvek ono čemu smo se nadali. Ali ako je sudeći po tome da Bog postoji u meni, onda svi momenti sakrivenih čežnji i nadanja nisu izgubljeni.
ima tu većeg značaja za obične prolaznike, koji nemaju svoja otkrovenja, već kao i Sveto pismo, tako i naši novozavetni životi otvaraju se onoliko koliko možemo da razumemo i koliko prihvatamo svoju patnju, toliko postajemo bliski sebi. Tu sam i prestajem da mislim o tebi kao o nečemu neponovljivom. Tako te jedino mogu spasiti gordosti u času nestajanja, iako svaka empatija ide meni na dušu kao nešto što nikada nisam birao i nešto što mi se stalno vraćalo da mi pokaže gde odlazi doslednost, a gde emocije. Razumem da rezigniranost je reč kao i svaka druga i stoga ima svoje značenje i svoje postojanje, iako to licemerno druženje u času raspale intime, kada sve izgleda savršeno i usklađeno, pokazuje ko odmara ako se zamara poput jata ptica na nebu, dok traže svoj novi dom. I ja u svom tom naporu nisam našao ništa, sem neshvatljivih povrataka bezimenom haosu, nesebičnog davanja, puštanja i lažnog razumevanja, zbog neke reči koja još uvek nije samu sebe objasnila.